Северозапада Европског континента, изнад Британских острова и северозапада Европе, углавном суво и нечто свежее. Топла, влажна, нестабилна ваздушна маса остаје изнад нашег региона, па ће и у петак у Србији бити услова за кишу и краткотрајне пљускове, а у зони пљуска на кратко може бити и јаког ветра. Нема битније промене ни у температурном полју изнад Балканског полуострва, топла ваздушна маса и температура у већем делу земље око 25 степени. 26. majskog dana, prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će biti promenljivo oblačno i nestabilno. Mestimično s pljuskovima i grmljavinom, češćim u drugom delu dana, a lokalno se očekuje i pojava pljuskova sa grmljavinom, gradom i većom količinom padavina. Jutarnja temperatura od 11 do 16 stepeni, najviša dnevna od 21 do 25. U toku su radovi na mostu Perilovac kod Ražnja, a saobraćaj sa uzvanim ostavlja dosmerno. Koloznom trakom iz pravca Niša ka Beogradu u dužini od oko 200 metara. Na delu državnog puta Vranje granični prelaz Preševo završeni su radovi na deonici Levosoje. Granica sa Makedonijom, prva deonica puštena u saobraćaj. Do kraja oktobra očekuje se puštenje u saobraćaj deonice Dolina Radovac, Srpska kuća u dužini od 8 km u profilu. Zbog postavljanja završnog sloja asfalta na koridoru 10 na delu između Radovac i Srpske kuće, saobraćaj preusmeren na paralelni put drugog reda. Donji Neradovac, Bojanovac, Kalaka režim saobraćaja, bit će aktualan do završetka radova Rokova na toj deonici. Srećan, bezbedan i siguran put, želim javni medijski servis Srbije.